Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju serijala Pravo na različitost. U današnjoj emisiji obrađujemo temu neravnopravnost žena u sportu. Da li su i koliko žene ravnopravne ili neravnopravne sa muškarcima u sportu, pokušat ćemo da odgovorimo danas na to pitanje i da li se podjednako vrednuje muški i ženski uspeh. Prošle godine opština Aranđelovac izdvojila je za sport 45.764.841 dinar. Kroz 53 projekta navedenim iznosom opština je preko Sportskog saveza finansirala aktivnosti 49 sportskih klubova i organizacija, od kojih u 20 formalno rade i treniraju osobe ženskog pola. Da li se muški i ženski klubovi finansiraju podjednako i da li postoje neki kriterijumi koji određuju finansijska sredstva, pitali smo Zorana Radovanovića, predsjednika Sportskog saveza Aranđelovac. Gleda se kvalitet kluba, na osnovu toga se finansira, nema tu razlike da li je klub muški ili ženski, tako da kažem, finansira se podjednako, zavisno se od kvaliteta. Opština Aranđelovac ulaže dosta sredstava u sport, mogu da kažem da su u vrhu, gledajući poznavanje, znam po pitanju regiona, Kragujevačkog i ostalo, koliko ulaže u sport, da Aranđelovac među jačim opštinama što ulaže u sport. U prošloj godini je uloženo 45 miliona i 800 i nešto hiljada, a već ove godine, na primjer, do sada je potrošeno 40 miliona i 109 hiljada dinara. Znači da izuzetno dosta ulaže u sport, s tim što imaju tu još sredstava koje odlaze za unapređenje sporta, to su sredstva iz budžeta što idu za sportsku halu. Jer iz budžeta idu sredstva za sportsku halu gde su obezbeđeni termini besplatni za sve klubove koji treniraju tamo. Od 20 fudbalskih klubova koji se sufinansiraju iz opštinskog budžeta, samo jedan radi sa devojkama. Ženski fudbalski klub Bukovička Banja ove godine praktično prestaje da postoji, odnosno pred gašenjem je. Mislim da je to i manje interesovanje devojčica, a druga stvar je manje se tu stiglo, to je početna liga, tu su mala sredstva, tako da koliko mogu ta sredstva da podmire potrebe za to takmičenje, tako da to su neki od razloga, znači financije i to što stoje, ipak je to više su zainteresuju dečaci, a manje devojčice. Ako gledamo rezultate, ko donosi veće uspehe, ženski ili muški klubovi? Pa konkretno, iako ih ima manje, da kažemo, ženski klub u Aranđelovcu, veći uspeh za sad donose ženski klubovi. Kad pogledamo ženski rukometni klub Vekamen, koji za sebe ima stvarno izuzetno lepu karijeru, koji su ostvarili izuzetno lepe rezultate, tako da isto tako karate klub, mada je to pojedinačni sport, ali većinom su i svjetske i evropske prvakinje su devojke. Od 20 ženskih klubova, u 11 devojčice i žene su u nekom od sistema takmičenja, računajući pojedinačne nastupe u svim uzrasnim kategorijama, a 7 klubova se takmiči ekipno. Da li delimo sportove na muške i ženske i zašto? Po meni ne. Pa mislim da su devojke, to jest žene, ravnopravne sa muškarcima u bilo kom sportu. Primer, biciklizam, automobilizam, maraton, triatlon, pa i sve ostali sportovi. Pa ja mislim da su deo. Zbog čega tako mislite? Pa ja smatram, pa u stvari sad i mnogo se i ne dele, pošto ima i ženski fudbal, muški fudbal, šta ja znam, odbojka, muška, ženska, košarka, muška, ženska. Pa ne, ja mislim da svaki pol može da se bavi različitim sportovima. Ne mislim da se striktno dele, ali ima onih u kojima su muškarci pretežniji za razliku od onih gde su žene možda više zastupljene. Svaki muški sport i ženski sport. Znači, po vašem mišljenju ne postoji sport za koji bismo rekli da je muški, a koji ženski? Da, baš tako. Ne bi trebalo da se pravi razlika, generalno gledano. Ali, opet, lakše je zbog ženski pol, ipak, kao što kažu, slabiji pol. Ipak oni da malo igraju, što se kaže, sigurnije sporta. Da li je i razvoj sporta među prioritetima lokalne samouprave? Danas sad zakon o budžetskom sistemu inače upućuje na to da vršimo rodno budžetiranje. Mi smo još uvek na najnižem nivou rodnog budžetiranja i ne mogu vam dati baš konkretne podatke. Mi u ovoj godini moramo
pripremiti budžet za 2018. godinu na bazi rodnog budžetiranja. Mislim da smo uradili jednu analizu baš vezano za sportsko budžetiranje. Što se tiče našeg akcionog plana za 2017. godinu, mi smo imali u našem akcionom planu i sproveli, a to je turnir u malom fudbalu za devojčice i dečake i to smo radili sa omladinskim savetom opštine Aranđelovac i mislim da imamo tu ovako odlične rezultate. Što se tiče sporta, mislim da ovaj budžet izdvaja dovoljno sredstava za sport po svim osnovama, vrlo velika sredstva i mislim da su uključeni ravnopravno i dečaci i devojčice. Sad ne mogu da govorim konkretno o tome koliko je ko zastupljen u budžetiranju i koliko je ko zastupljen, da li su devojčice više ili dečaci, ali ako pođemo od pretpostavke da imamo ženski rukometni klub koji je vrlo uspešan, koga finansira budžet opštine Aranđelovac uz male donacije drugih subjekata, imamo i muški rukometni klub. Znači, tu je, da kažemo, ravnopravnost 100% postignuta. Mislim da je malo fudbal više zastupljen u muškom, da više su muškarci zastupljeni u fudbalu, što je prirodno. Mislim, žene su tek skoro počele da igraju fudbal. I što se tiče sporta, ovaj opština baš daje pozamašna sredstva i ima veliko razumevanje. I za sport možda bi trebalo nešto učiniti, tribine ili edukacije, da se u školama, ali mislim da ministar Šarčević vodi računa o tome, da se u školama ponovo vrati ono staro pravilo fizkultura i za dečake i za devojčice, potpuno ravnopravno i potpuno jednako. Kakav je vaš utisak ovde, a i u našoj državi? Da li se podjednako vrednuje uspeh muške reprezentacije i ženske reprezentacije? Nema što da bude moj utisak, to je utisak svih, pretpostavljam, da se više vrednuje pre svega uspeh muške reprezentacije. Mi smo imali situaciju, ja se mnogo baš ne bavim tim temama, imali smo situaciju da smo u košarci dostigli najviše, vinuli su nas u visine i evo već više se o toj košarci mnogo ne priča. A imali smo sad situaciju, evo, košarke muške, gde je igrao, da kažemo, neki tim, ja koliko sam čula, ne, neki VAU ili VIP tim. Pa i za srebrnu medalju smo imali, naravno, ne omalovažavam ni jednu medalju, čak i da je bronzana na evropskom prvenstvu, ali to je brujalo sve televizijske stanice, sve novine. Žene su malo zapostavljenije. Kako to možemo da promenimo? Pa to nije uopšte u domenu. Pitate me kao građanku, ja mogu da kažem da možemo sigurno mnogo da promenimo, a to sve zavisi od parlamenta, pre svega Srbije, a zavisi i od Vlade Republike Srbije. Mislim da Vlada Republike Srbije mnogo napora i da su vidljivi rezultati u pogledu sporta i mislim da to sjajno rade i mislim da su stvorene velike podloge da se razvija sport i ženski, kako ženski, tako i muški. Na pitanje koji su to muški, a koji ženski sportovi, naši sugrađani kažu. Mislim, ti grubi sportovi ne bi smatrao da je za ženske. Mislim ja, ne mora to da bude. To na koje grublje sportove misli? Pa eto, na futbol, na tako gde su udarci, šta ja znam, povrede i tako. U tom smislu mislim. To mi je moje mišljenje, mada to ne mora da znači da je to tačno. Ima sportova koji se ujednačavaju i sa ženskim polom i sa muškim polom. Kao na primjer? Kao na primjer fudbal, to je neobično možda malo u zadnjih godina što se pojavilo, pa onda na primjer karate isto i tako još pojedini. A za koji sport? Da ne širim baš. A za koji sport biste rekli da je samo muški i za koji sport biste rekli da je samo ženski? Pa šta znam, po meni opet u tim sportovima otprilike po neko moje mišljenje, fudbal je izražen prilično dosta i to je većinom muški, ali zadnjih nekog godina se pojavilo na primjer i kod ženskog pola. A šta je ženski sport onda? Pa ženski sport, pa evo, ne znam baš konkretno da vam kažem, rukomet, odbojka. Preo boks, skoro isključivo muški, skok s motkom ili tako nešto. A koji bi bili ženski? Pa, atletika,
Naravno, košarka, rukomet i ovi klasični, ali gimnastika više odgovara, bar moje viđenje. U potrazi za odgovorom na pitanje da li su žene i koliko ravnopravne u sportu, razgovaramo sa Roksandom Atanasov, koja već 16 godina uspešno vodi karate klub Knjaz. Ima li odgovora i koji je odgovor na pitanje da li su uopšte žene ravnopravne sa muškarcima u sportu? Pa ako me pitate da li su ravnopravne, nisu, i da li postoji diskriminacija žene u sportu, na neki način postoji, da. I to sam jednostavno imala prilike da se uverim u to i kao takmičar, i kao trener, i kao sportski radnik. Ali mislim da jedinstveni put kako žene treba da se bore za svoje prava jeste marljivim i predanim radom, jednostavno velikim odricanjem, visokim ciljevima. I mislim da na taj način pokazuju svoju profesionalnost, da mogu da se izbore jednostavno za ono što žele. Mi kao nežni pol jednostavno nismo navikle na grubost u komunikaciji. Jednostavno želimo da pravda bude zadovoljena svaki put, borci smo za pravdu, ali problem žene jeste što možda odustaju jako lako zato što se osjećaju naravno povređene i zato što nemaju snage da se izbore za ono što žele na pravi način. Mene je sport kojim se bavim karate naučio da stalno budem u gardu, da sam borac kroz život, ne samo kroz sport nego i kroz život, i jednostavno sve ono što mi ne odgovara i što mislim da nije pravilno i pravedno, mogu naglas da kažem pred svima, nemam problem sa tim, nemam problem da branim svoje stavove, iza toga svega stoji moj izuzetni profesionalizam u poslu kojim se bavim, i mislim da je to odličan recept kako žena može da bude uspešna u onome što želi. Evo sada uspešno vodite i reprezentacije i pomenuli ste da nema mnogo žena na tim funkcijama. Upravo tako, ja sam jedan od retkih trenera, čak mislim da sam možda jedini trener u Evropi i svetu koji vodi jedan nacionalni tim, i zaista sam jako srećna zbog toga što u svetu muškaraca i jednog takvog borilačkog sporta sam uspela da se izborim da jednostavno budem nacionalni trener. Meni je taj posao sve u životu, jednostavno živim takvim životom, lepo se osjećam u tome što radim, i zaista među svim tim muškarcima se osjećam isto tako snažno, spremno da ih pobedim u svakom smislu. Ako pitate zašto je ženama teško da budu uspešni, da se izbore za svoje prava, jedan od velikih razloga jeste i porodica. Znači, jako žena, pored svega toga što mora da bude na poslovnom, ili sada ako pričamo o sportu, sportskom planu, mora pre svega da bude i majka, i domaćica, i supruga, i ćerka, i sestra, i sve ostalo. Žena sama po prirodi je više vezana za kuću i za neke obaveze, naročito kada stignu porodice i deca. Nijedna žena ne bi mogla da bude uspešna da nema podršku svojih najbližih, pre svega ukućana. Ja imam tu sreću da sam udata za jednog sportistu i sportskog radnika koji zaista me razume u potpunosti, bez čije podrške ne bi mogla da se bavim na ovakav način sportom. Jer jednostavno, pogotovo sada kada jurimo olimpijsku normu za Tokio 2020. godine, sistem naših takmičenja je takav da mora da ste puno odsutni od kuće, da možda 2-3 meseca provedete na različitim pripremama širom sveta i izbornim turnirima. Tako, naravno, bez podrške svog supruga i svojih najbližih nikako ne bi mogla se bavim ovim sportom na ovakav način. Kroz vaš karate klub, da li je više prošlo dečaka ili devojčica? Pa, statistika govori da ipak malo više devojčica, možda zato što sam ja glavni trener u klubu, ali jednostavno devojčice su u našem klubu te koje su uvek bile malo borbenije, za nijansu borbenije, za nijansu uspešnije od muškaraca. Možda je procenat 60-40, ali jednostavno, kažem vam, verovatno zbog toga što sam, eto, ja dugo godina bila neko oličenje ovog kluba. Sada imamo i mlađe trenere, znači Aleksandar Ivanović i Uroša Vojnovića, koji odlično rade sa
mlađima i onda u njihovim grupama kad vidim sve dečake i tek po neku devojčicu, onda se nasmešim i setim se kako je u vreme kada sam ja radila sa najmlađima bilo obrnuto. Bili su sve devojčice i vrlo malo dečaka. Što se tiče jedna od preporuka Saveta Evrope jeste i da kada je sport u pitanju, jeste da upravo sa ženama treba da rade žene i mislim da je to dobar put da se devojčicama i mladima koji ulaze u svet sporta pokaže da žena može da bude i trener, da žena može da bude i predsednik kluba, da žena može da bude i sportista. Mislim da je to dobar recept za animiranje najmlađih, pogotovo devojčica. Vi možete da pričate eto, iz tog ugla trenera i sportiskinje, odnosno takmičarke. Da li se više vrednuje uspeh muškaraca ili žena, muške ili ženske reprezentacije? Koji je vaš utisak? Pa, meni iskreno kao takmičaru je uvek bilo jako teško, pošto smo mi klub koji je inače bio 3 puta klubski prvak sveta i klubski prvak Evrope i mnogo puta prvak Savezne lige. Uvek mi je bilo teško kad završimo takmičenje i kad na takmičenju muškarci dobiju veći pehar nego devojke. Znači, to je nekako zaista, ne znam zbog čega je to tako, ali to je verovatno neka dugogodišnja, neka zaostavština i ja sam prva predložila da to više ne bude tako, zato što mi to upravo sa te ženske strane smeta. Rezultat je rezultat i ako gledamo nacionalna priznanja, ako gledamo kako se država i olimpijski komitet odnose prema rezultatu muškaraca i žene, oni su podjednaki, znači dobijaju iste nagrade, imaju isti tretman, ali negde je to nekakva zaostavština, kažem, koja opet da je postoji u svakodnevnom životu na takmičenjima, da se eto ipak muški rezultat možda za nijansu malo više ceni. Da li su muškarci i žene ravnopravni u sportu? U sportu? Pa možda jesu. Možda su čak i bolje od njih. Trebali bi da budu ravnopravni, ali više su izloženi muškarci. Naprimer, plivanje, to je najteže što znamo svi. Nogomet, isto. A ovo drugo već, rukomet, odbojka, to već manje više isti su. Mislim da jesu. Sada jest, sigurno. Jer vidite, juče doček naši ovi odbojkašica, zašto nisu, kad su bili muškarci, bili srebrnu, i oni zlato. Tema rodne neravnopravnosti podstakla nas je da posjetimo i ženski rukometni klub Bekament Pukovička Banja, koji je u poslednje 2 sezone od ukupno 4 osvojio 3 trofeja. Kažu da je rukomet grup sport. Otkud vi u ovom sportu i kada je to potrebno? Da, rukomet jeste grup sport, pogotovo kada je reč o nama ženama. Za muškarce je takođe grup sport, ali kada se kaže žene u rukometu, to odmah asocira na neke mnogo jake, grube žene, što apsolutno ne mora da znači, jer vrlo često mi van tog terena znamo da budemo sušta suprotnost od onoga što smo na terenu, jer to profesija od nas zahteva, kao i u mnogim drugim poslovima kojima se ljudi bave. Svi komentarišu da je baš grup sport, ali ne znam, ja sam u njemu već više od 20 godina, tako da meni je to i posao i ja ga volim i došla sam tu eto kao mlada, u stvari od 5. razreda sam došla tu kao ajde da vidim kako se, šta se to radi u tom rukometu. Zavolela ga i evo ga i danas sam tu. Nema sporta bez odricanja, ali činjenica je da je ženi teže da se ostvari u ulozi uspešne sportiskinje. A i jako puno treba da se odreknete toga, pogotovo ako krenete malo ranije da trenirate kao što sam ja. Moja generacija je išla na ekskurzije i ja sam bila na pripremama. Kroz karijeru nisam mogla, ne znam, zabave, ne znam, punoletstva, nije moglo, ja moram karantin, morala sam da to baš onako preskočim, da kažemo, ali ima i lepi stvari, tako da. A kako danas usklađujete sa porodicom? Pa sve može da se uskladi, ja moram da kažem da jako mlada sam se udala, imam dete i da nije mog muža ja sigurno ne bi bila tu, on je velika podrška i stvarno može sve da se uskladi i da traje.
Pa morala sam dosta da se odričem, moram priznati, pogotovo u tom nekom periodu školovanja, ozbiljnijeg školovanja, kada sam krenula u srednju školu, to su automatski mnogo veće obaveze, a ako se opredelite da se profesionalno bavite time, ne možete da očekujete da vi sada tu možete nešto mnogo da birate, jer pogotovo u tom nekom školskom periodu gde su nastavnici, tačnije profesori, treba mnogo tolerancije prema sportistima. A mislim da kod nas, bar u tom nekom periodu kada sam ja bila srednjoškolac, zanemarit ću osnovnu školu, mislim da profesori mnogi nemaju toliko razumevanja za posao kojim se, da kažem, posao kojim se u tom trenutku bavimo. Mislim da bi trebalo da postoji više tolerancije, više razumevanja za nas sportiste, pogotovo u tom nekom školskom periodu. Ja sam eto upisala fakultet još uvek nisam završila zbog tog nekog svog profesionalnog bavljenja sportom, jer prosto obaveze mi u tom periodu nisu dozvoljavale. Mnogi od nas smo i majke, imamo kući i decu, što takođe iziskuje dosta i posvećenosti i truda. Zatim kad dođemo u halu moramo biti koncentrisane tih sat i po vremena, može se desiti nekad i više kad imamo treninge dva puta dnevno, zahteva određenu koncentraciju i posvećenost. Tako da u suštini ja mislim da na to neko uspešno bavljanje sportom najviše utičemo naravno mi kao žene koje smo se opredelile za nešto što volimo, što želimo. Mislim da smo u odnosu i na devojke i žene koje se ne bave sportom, ne mora da znači da je to 100% tačno, ali mislim da smo i mimo terena jako veliki borci, jer nas negde i taj sport nauči da se kroz život i borimo i da lakše prolazimo kroz neke stvari. Zato ja bar, to je neko moje viđenje, gledam na ovo profesionalno bavljanje sportom nas žena kao na nešto što vrlo pozitivno utiče na nas i mimo terena. Potpuna ravnopravnost muškaraca i žena u sportu je kod nas skoro pa nemoguća, ističu naše sagovornice. Mi živimo na takvom podneblju, prosto na Balkanu, gde nikada, makoliko se žene u današnje vreme, da tako kažem, borile za tu neku ravnopravnost, nećemo je postići. I ja s neke strane mislim da je to okej. Tako i što se tiče sporta, prosto negde je valjda prirodno da je taj muški sport uvek gledaniji i forsiraniji, da tako kažem, u odnosu na ženski sport. E sada mislim da je tu godinama unazad bila mnogo veća razlika nego što je sada. Nekako muški sport se drugačije, ne znam, gleda i evo, na primjer, pogotovo ovde kod nas u Aranđelovcu, jako malo ljudi dođe da prati našu ekipu, ne znam iz kog razloga i jako mi je žao zbog toga, jer stvarno treba da pomognu i nama, jer nama mnogo znači kad dođe tu puna hala pa navija, a na muškim ekipama ipak više. Iz perspektive trenera Zvonko Paunović tvrdi da se u našoj zemlji, ali i svetu, pridaje veći značaj muškom sportu. Meni je jedan trener, Slobodan Jedoksić, koji na njegov poziv sam i došao u ženski klub, rekao: ako želiš brzi uspeh, počni da treniraš devojke, a ako želiš brzo da propadneš, takođe počni da treniraš devojke. U Srbiji generalno, mada mislim da je tako i u Evropi i u svetu, više se popularizuje muški sport i vrednuje se muški nekako uspeh. Evo, svedoci smo košarkaška reprezentacija Srbije koja je napravila uspeh i sada pre dva dana, ženska reprezentacija u odbojci Srbije. Mislim da ipak nekako narod i dalje više vrednuje muški sport i pridaje veći značaj muškom sportu nego ženskom. Ja kao trener nekad kažem devojkama koje treniram, naravno da je uvijek nekad lepše gledati muški sport, jer naravno brži su, eksplozivniji, ali i devojke pogotovo vrhunski sport znaju da se približe, da budu na sličnom nivou, ne baš isto naravno zbog genetike i karakteristika, ali mogu da budu na veoma visokom nivou. A da li se oni podjednako tretiraju kao sportisti? Pa naša država, moram kažem da. Iz razloga to su ove nacionalne penzije koje država daje osvajačima evropskih i svjetskih medalja, tako da što se tiče naše zemlje, a mogu kažem i našeg grada, jer naš grad, ženski rukometni klub, gde opština daje najveći deo novca, mogu kažem da su
na ujednačenom, ako ne i na možda većem nivou što se tiče našeg grada nego odnosno na muške ekipe. Kako je biti trener ženske ekipe? Mogu kažem, s jedne strane lepo, a s jedne strane naravno uvijek ima nekih problema koje su malo specifični i onda moraš da dobro balansiraš kod tih problema, ali ja generalno, ovo mi je šesta godina kako sam u ženskom rukometnom klubu Knjaz Miloš, to je bivši Knjaz Miloš, a sadašnji Bekamen Bukovička Banja, i mogu kažem da sam zadovoljan kako do sad to funkcioniše. Da je popularniji i gledaniji muški sport, svedoči slika na tribinama. Pogledajte reprezentaciju bilo kom sportu, muški, ženske, i vidjet ćete veliku razliku. Evo, samo da vam kažem primjer, moram se nadovežem, iako mi to rukometaši mnogo i ne volimo da se upoređujemo sa odbojkom, ali otvaranje evropskog prvenstva u odbojci, Srbija-Poljska, 75.000 ljudi, a imali ste prvenstvo Evrope za žene u Azerbejdžanu gde ne gleda ni 1.000-2.000 ljudi. Velika je razlika, ljudi vole više muški sport, ali ide se u generalnom društvu, ide se da se izjednači muški i ženski odnosi, tako da bit će to kako treba u jednom trenutku. Koji je vaš savjet svim devojčicama koje žele da postanu sportistkinje ili da se bave bilo kojim sportom? Pa generalno naravno za decu je najbitnije da se bave sportom iz razloga normalno odrastanje, pravilno držanje kičme, da ne ulazimo posle u šta sve sport donosi, putovanje, upoznavanja. Sva deca naravno treba da se bave sportom. Da li će to biti moj neki savjet je da ne pre 9. 10. godine, iz razloga što do tog doba deca trebaju da se generalno igraju u prirodnom okruženju, a tek posle da dođu da se bave nekim sportom, i naravno da isprobaju dva, tri sporta, pa tek onda se pronađu. Sva moja generacija koja je trenirala, ja sam lično krenuo prvo na karate, otišao na fudbal, završio sam na rukometu, ali kad volimo sve sportove, tako da kažem, po meni deca treba prvo da se igraju u svom okruženju do 9. 10. godine, a tek posle da se opredele za neki sport, a kasnije naravno i da se, ako žele, ako im se to svidi, ako imaju talenta, da ostanu kao profesionalci u tom sportu. Čiji se uspeh više ceni, sportista ili sportistkinja? Muškaraca više. Zbog čega je to tako? Šta mislite? Pa zato što smo balkanska zemlja, verovatno još uvek nismo dostigli taj nivo da žene treba da budu to što jesu. I ja bi uvek bio sa strane žena, pošto su one u svakom slučaju nežnije, kako bi rekao, eto jednostavno da ne govorim više, uvek bio za njih. Mislite da se podjednako vrednuje uspeh i muške i ženske reprezentacije ekipe? Da. Vreduje se. Mislim da se podjednako vrede. Da li vi više volite da gledate mušku ili žensku reprezentaciju kad igra, na primjer, košarku, odbojku ili... Podjednako, sve su naši. U današnjoj emisiji pokušali smo da odgovorimo na pitanje da li su žene ravnopravne u sportu. Izneli smo određene činjenice, videli ste određene primere da li su žene ravnopravne ili nisu, prosudite sami. Mi se vidimo sljedećeg četvrtka u 20 časova sa drugom temom.